draga mu, konja sprema i plače, a draga mu, konja sprema i plače. Pa dobro mi došla. Pa bolje vas našla, gospođa Remza. Hvala Ma. vam lepo, poštovani gledoci, ekipa emisije Raskopčavanje. Večeras je u domu gospođe Remze Lalović. Opustite se i udobno smestite, jer narednih pola sata su predviđeni za dobru muziku, za ljubav, za priču o sevdahu i za pravu, iskrenu ljudsku emociju. Gospođo Remza, dobroveče. Hvala vam na vašem vremenu i hvala vam na gostoprimstvu. Hvala i vama što ste došli. Drago mi je da me se sećate i da ja još uvek postojim u ovom gradu i na vašoj televiziji. Naravno, pravi kvalitet traje, a vi ste jedan od svedoka tome. Ja moram ovu priču nekako da krenem od ljubavi prema sevdahu. Kako ste se vi zaljubili u sevdah, s obzirom na to da ću onako sebi dati za pravo, vrlo laički da kažem, te dve ljubavi u vašem životu, jedna prema vašem suprugu, a jedna prema muzici, pa da krenemo od ove profesionalne strane. Kako je to izgledalo? Pa izgledalo je što sam ja rođena Bosanka, tamo svako dete čim progovori odmah peva. I tako smo od nas pet sestara, tri fantastično smo pevale. Moja pokojna sestra, nažalost, umrla je vrlo mlada. Ona me je terala da pevam i ona mi je, što kaže, dala vetar u leđa. Uzela i harmonikaša i školu i sve. Živjeli smo u Vojvodini. I ona me je naterala da ja taj svoj glas i dikciju i sve su to odradili u Novom Sadu i tako sam ja postala, bila sam prvo horski pevač u Novom Sadu, pa onda radio pevač, to je ipak bilo nešto mnogo, moji 19 godina, puno veliko priznanje da ja pevam sa Janikom Balašom, da svojevremeno tamburaški orkestar, oni su bili radio Novog Sada. Još nisu bili ono što su postali posle, pa normalno ni ja nisam bila niko u ono vreme, samo jedan amater i tako. Ali čini se u ono vreme kada je još velika Jugoslavija bila i postojala, biti dobar pevač je bila velika stvar, jeste i sada, ali reklo bi se da je tada konkurencija, ako to tako može da se nazove, bila mnogo veća. Pa jeste, bilo je, pošto sam ja rodom iz Bosne, nama je kao određeno, ako ništa drugo ne znamo da radimo, znamo da pevamo. I onda to nam je ovako bilo od srca dato, od rođenja, Bogu dato što bi rekli, i tako da sam ja sve to sa lakoćom pevala sam u horu, u Novom Sadu, u amaterskim društvima, dok nisam se otisnula da zarađujem. Eto, to je, u moji 19 godina počela sam profesionalno da pevam. Moram reći da uz to što ste zaista se izdvojili na toj muzičkoj sceni kao briljantan vokal, vi ste bili vrlo odvažni i hrabri da tako mladi krenete sa karijerom. Pa jesam, da vam kažem, sve to što kaže od dara, bilo je onda, ne da je bilo polaganje, polaganje ispita da možeš da radiš u kafani. Nije moglo da se uđe u kafanu, tek da se uzme mikrofon i ovo, ne. Morali su svi kriterijumi da se prođu, da bi ja dospela do Hotel Parka koji je bio ikona za bivšu Jugoslaviju. Ko tu peva, to je
znači pevač Radio Beograda, što sam ja posle normalno i za Radio Beograd snimala i za Radio Televiziju Beograd. Bila sam njihova ekskluzivni pevač Beogradske estrade, koji me je slao recimo danas u Suboticu, sutra u Skopje, i koji izdrži pričat će, ali dobro, izdržalo se sve. To je s jedne strane bilo možda i malo naporno, ali pretpostavljam da taj talenat i ta muzička sposobnost i ljubav pre svega prema tom poslu su vama davali vetar u leđa da započnete karijeru i da jednostavno krenete i da to bude svakako ne briljantno, nego vi ste od samog starta počeli da osvajate srca publike i evo do današnjih dana, odnosno do ovog trenutka je sve tako. Hvala vam za ovaj trenutak tako. Da je tako. Ja jedino mogu da se zahvalim što sam imala divan brak, divnog muža koga sam srela u 23. godini. Ja sam dotle pevala 5 godina. I kad smo se uzeli, on je bio čuveni bokser, prvak Jugoslavije, Pavle Lalović, državni reprezentativac, i bilo je to da ja ne mogu da gledam boks, on ne može da gleda moju publiku. I kafanu normalno, i mi smo se s tim oprostili, i ja i on. 3 godine mi smo samo se voleli, bili zagrljeni, za ruku se vodili. To je moje srce, da vam pokažem samo njega. To je to su maltene pre 20 i nešto godina bili smo kumovi na jednom uvečanju i to je bila jedna divna, ali on je nažalost preminuo pre 20 godina. Ali to je bila ona prava ljubav. Jeste, nezamenljiva. Pa kad kažete malo čas da ste se u jednom trenutku vi odrekli svoje, a on svoje profesije, svoje odnosno posla, da. Boksu, inače on je završio ugostinsku školu i kad smo trebali da se uzmemo, bilo je da ti ostaviš pevanje, ja ću da ostavim boks, a čekat ćemo sad kao živeti. A on kaže, pa ja sam završio srednju ugostiteljsku školu, jedino mogu da radim kao konobar. I onda je radio u Unionu, to je bio njihov restoran školski. On je bio šef sale i posle godinu dana oni ga šalju u Beograd na golf, na doškolavanje. To je bio maltene prvi stepen fakulteta. Posle bio je jedan od upravnika Starog Hrasta motela na autoputu čuvenog u Jugoslaviji. Genex ga je držao. Genex ga šalje za London da ga usavrši, da prima samo strance. I on kaže, a šta će se to? On rekao, pa ne znam, sad izabiri London ili mene. Opet smo bili na prekretnici. I na kraju on je otišao u London i nije izdržao, bio je samo 40 dana. Jednu noć on se vraća, imali smo stan dole kod Kičeva. On se vraća, kaže, ne, šalje mi telegram iz Londona, čekaj me u Beogradu na aerodromu. I ja brzo ujutru za Beograd i on dolazi, pa što ja ne mogu bez tebe, a ja sam pitao kao tamo da ti dođeš. Kaže on, pa ne može, ovo je samački hotel, nije bračni. I tako smo, mi smo se pod ruku vodili ceo život. Sam volela bih da pomenemo, jer već smo počeli da pričamo o toj jednoj prelepoj ljubavi po kojoj bi mogli da se napišu i romani i da se snime filmovi. To zaista jeste tako i vi to dobro znate, da je to bilo nešto veoma posebno kada čovjek reši da se odrekne svog posla. Ja verujem da to vama nije bila ni malo tek tako laka odluka, ali ste procenili šta vam je najbitnije, isto kao i vaš suprug. Kako da nešto, kaže, imala sam samo 5 kofera garderobe, jer je bilo u svakom ugovoru da moram svako večer da promenim haljinu, pa onda preko dana da izgledam pristojno. Pevala sam ovde u Hotel Parku, dolazila sam, kako se kaže, na prijem
da položim ispit da li mogu da pevam u hotel parku. Takav je bio hotel park, vi to ne možete da pojmite. Danas nema nikakve ekskluzive u Jugoslaviji, u Srbiji. Nigde gde niko gde kaže ja ne mogu tamo. Ma može svako sad sve gde hoće. A tada je bilo, svirao je orkestar godinu dana i to čuveni Vasić iz Svetozareva koji su pratili Josefinu Becker. Možda ne znate, Josefina Becker, francuska crnkinja koja je igrala u Kankanu sa 60 pratilja. On je nju pratio. Taj violinista koji je tu svirao i ja dolazim, ne mogu da se sedam, a u Paraćinu sam pevala. I dolaze, mene slušaju jedno večer, kaže, mala, da li bih htjela da dođeš u Niš utorak, u ponedeljak, ne znam, kad imaš slobodan dan, rekao ponedeljkom, da dođeš, kaže, sa našim orkestrom da probaju da li možeš da radiš u hotel parku. Ja, dobro, doći ću. Ja dođem iz Paraćina i sad dole uz klavir. Drži ovu pesmu, drži onu pesmu, romansu, zabavnu, može, narodnu. I što je bilo, ja sam pevala u Hotel Parku 3 meseca, samo 3,5 sata. A od ta 3,5 sata ja sam otpevala možda samo 10 pesama. A nikad nisam svaku večer smela da ponovim što sam večeras pevala, da i sutra pevam. Sutra je novi repertoar. I tako, eto, na to, tako je bilo i publika je uvek to sa oduševljenjem, a nedeljom je bilo matine u Hotel Parku od 11 do 1 sviralo se matine, to se zvalo, prelepo je bilo i to. Onda su dolazili samo advokati, doktori, starija gospoda i tako. Sad ja moram da pitam, kada već govorimo na taj način o muzici, pa šta je negde lepše, pevati vesele pesme uz koje će se publika razveseliti onako baš u pravom smislu ili neke onako koje diraju dušu, pomalo i tužne, gde se oni rasentimentališu i možda i rasplaču? Pa, ja sam uglavnom pevala jedan divan repertoar, romanse, starogradske pesme. I nisam mogla sve da pevam, recimo 9 osmina, ili ne znam već kako se to sve zove. Nikad to nisam pevala. Uvek sam birala repertoar i onda sam se preorijentisala na mađarsku muziku, rusku romansu i po tome sam bila poznata, a u duši sam Bosanka. I onda kad bi ja opevala Snijeg pade ili tamo neku bosansku pesmu, Moj Dilbere kuse šeće, što je bilo frapantno, ekstra i tako to. Pa ti to umeš da pevaš? Pa reku, umem slučajno. Eto, to je. Tako je bilo. Sad, da li smo se nekako promenili? Da li su se vremena promenila? Da li kafana izgleda isto nekad i sad? Pričate malo čas i to sa jednim lepim onako osjećajem kako je izgledalo pevati u hotelu Park. Kako je to bilo, nije mogo tamo bilo ko, zna se ko je kvalitet, taj će. Jesu nam se vremena nekako promenila sad? Kakva nam je sad muzika? Jesu. Televizijski programi su učinili svoje da su napravili od nas svašta. Nema više, recimo, tog stila damskog i pokloni se i počni, to nema. To je, recimo, meni je bilo u ugovoru da svaku noć moram da imam dugu haljinu i da imam frizuru i tako to. To je bilo sve, ne da dolazim bilo kakve na posao. To bilo s jedne strane onako jeste lepo, jeste za jednu damu poput vas koja zaista ima kvalitet, nešto da ona celu sebe da možete da date tome što radite. Je to bilo zahtevno, je bilo teško? Pa nije mi bilo teško, ja sam to volela, a i što kaže, u duši sam takva. Nisam bila neka sloboda, neko slobodno ponašanje, jer sam ja iz jedne patrijarhalne porodice gde moji su živeli u Bosni, a ja stalno sam, ne daj Bože da me brat sretne, da imam kratku haljinu, da imam veliki dekolte. Onda bi
me skratio za glavu. Oj, Mislim, eto, tako je bilo, ali nikad me moji nisu vidjeli kako pevam. Ni moj brat, samo dve sestre. Ni otac me nije vidio, bio je kod mene u Niškoj banji, ja sam ga dovela i, i ja sam pevala u Ozrenu i ja sam njemu kažem, aj ti da ideš gore na spavanje, ja sad moram da idem na posao. I to je bilo sve. Pa čekajte, jeste vi to imali nekako, možda, ne mogu da kažem strah, ali pa zašto niste želeli da vas vaša porodica nekako, niste? Nisam. Imali ste tremu možda? Imala sam tremu i znate kako, ja sam odrasla bez majke, na moja majka umrla na porođaju, mlada. I onda očuvali su nas strine, tetke i ovo i ono. Otac se oženio, otišao i onda kud koji. Tako da smo ja i moje dve sestre bile najviše vezane u životu. To smo nas tri bile, ceo život smo se, što kaže, pazile, čuvale. Evo, još danas me dan živi jedna jedina sestra u Sarajevu i tako. Ona je starija od mene. To mi je onako još zakljetva da odem da je vidim. Ja moram da pitam sad ovako, onaj trenutak gdje smo zaustavili priču, ljubavnu priču koja je rekla da ste sa jedne strane vi, ne mogu da kažem žrtvovali, ali istakli šta vam je važno, da je čovjek taj sa kim želite sve i da nemate stvari na ovom svetu koje nećete za njega i on za vas. I sada malo nastavimo sa te strane, kako su te godine izgledale, a što se posle i on vratili svojim profesijama? Pa jesmo, on je otišao u Beograd na doškolavanje, na golf, da završi najvišu školu iz ugostiteljstva, to je poslovanje. I posle ga uzme u Beogradu Lipovačka šuma, motel jedan, koji su držali Lipovačka šuma i motel, i šalju ga za London na školovanje. A on kaže, a šta ću sa tobom? Reku, ništa, ja kod moje sestre idem i tako. I nema pevanja, ne dolazi u obzir, niti pominjem, ni ništa. Ni ništa, to tamam posla i tako. Mislim, spremila se ono pesmicu da pokažem u liku. I tek posle, kad smo počinjeli život, kad smo dobili neki stančić, on je dobio od boks kluba stan, boksovo je još malo, da bi ja otišla jednom u klub i plakala, molim vas, pustite ga, nemojte više tera da boksuje, rekao, on ima svoj posao, on radi i ovi me gledaju ovako u klubu, da li sam normalna, ovo i ono, rekao, znate šta, mi jedino odavde da se iselimo. Iz Niša. A on je iz Smederevske Palanke. I ja kažem njemu, Lale, kako bilo da odemo i malo u Smederevsku Palanku da nas nema. I tako smo pokušavali, međutim, firma koja ga je poslala za London, to je bilo super. I tako smo se boksa rešili. Moje pevanje više ne spominjemo, tamo posla, to je ad acta. Posle je bilo, kad je on radio u Starom Hrastu, pa svraćaju muzičare. Jao, Laloviću, gde ti je Renza? Pa šta radi? Pa što ne peva? Pa što ne snima nešto? I on kaže, snimit će. E, tako. I onda sam snimila tri ploče. Orkestar je iz Požarevca dolazio nama ovdje u Niš svaki 15 dana na probu. I onda smo organizovali da ja odem u Stari Hrast. On je imao tamo jednu kuću gdje je spavao. I orkestar, da skratimo put, oni su dolazili. Ja dođem odavde, oni otvori. Tako smo snimili radio televiziju Beograd. Predivne pesme i tako. Znači, ipak je bio taj trenutak. Nije hteo da me nestane tek tako. Da. Bio je ponosan na mene. Pa činjenica je da ste i vi bili ponosni na njega i ona.
Kako da ne, jesam, jako sam ga volela i to je bilo neizmjerno. I to je negde zapravo ona prava stvar da ljudi pronađu to što ste vi pronašli i to u mladosti i da može da traje, a traje samo onda kada su ljudi zaista upućeni iskreno i čistog srca jedno na drugo. I koliko je zapravo vama ta iskrena ljubav koju ste imali davala vetar u leđa da možete da napredujete u profesiji svojoj i da radite svoj posao? Puno mi je davala jer sam imala jednu sigurnost i znala sam koga imam iza mene. Nije niko smeo da mi se prvo to udvara, da kažu dobila sam tamo snimanje preko ovoga i onoga. I jer on mene dovede do Radio Beograda ili gdje već trebam i kaže, pitam ja koliko će da traje, ja se vratim i njemu kažem traje će toliko i toliko i on važi, ja ću da čekam tamo u kafani i tako i moj dom u Beogradu i gdje smo mi odsedali i tako, eto tako smo bili svoje žrtve, svoje ljubavi, ali ne, ništa ne želim, što ja nisam napravila karijeru, recimo Lepa Lukić je tek počinjala isto, u isto smo vreme počele i ali mene nije interesovalo ta karijera, mene je interesovao brak, nažalost ostala sam bez dece, trebali smo sad bi naše dete imalo 45 godina, imala sam malo materično i to je se završilo na tome i on kaže ja sam sretan što nije uspelo jer bi ti više volila dete nego mene. Malo je bio posesivan. Ali u stvari ipak je ispalo dobro, da se razumemo. Dobro. On je bio moje dete, ja njegov i tako. I to je također mnogo lepo. A sad za svo ovo vreme i tekako je bilo puno lepih priznanja, nagrada, svega. Ja moram da pitam šta ćete istaći kao važno, a sa druge strane šta vi sami smatrate najvećim uspjehom? Pa, smatram i ovo što su me zvali u Nikad nije kasno. Ne znam ni kome je predložio, ni ja sam svojevremeno sa Sašom Popovićem i njegovim orkestrom, ne mogu da se setim kako su se zvali, nastupala u Novom Sadu kad je bilo otvaranje Spensa. I Lale je išao sa mnom, spavali smo u Hotel Parku. Ja sam pevala 3 dana. Pratio me neki harmonikaš, oni su bili svi do Saša. Sad kad sam to nikad nije kasno, kad sam mu rekla, rekao, i vi ste mene pratili. On kaže, ja? Ja rekao, da. Ja onako, važno. Pa kad objasnim, bili ste u srebrnim trenerkama u Hotel Parku u Novom Sadu. Ja sam došla sa Vuletom Aleksićem glumcem, pevala pesme iz Koštane u Narodnoj nošnji. A to ste bili vi. E pa ja sam ta. E tako, to je to. Da. Nikad nije kasno, što bi rekli, za sve. U gostima kod divne dame, gospođe Remze Lalović, ekipa emisije Raskopčavanje provela je jedno veoma prijatno veče sa puno emocija, sentimentalnosti i priče o jednoj pravoj, velikoj ljubavi. I mi smo se rasentimentalisali i na kraju i zapevali. Uz pesmu i završavamo emisiju, ali priču sa gospođom Remzom o ljubavi, sevdahu i uspehu nastavljamo sljedećeg ponedeljka. Doviđenja.